Domaća kompanija Univer Export posluje na tržištu već 27 godina i ima 131 maloprodajni objekat. Najviše na teritoriji Vojvodine i nekoliko u Beogradu, a u želji da se približe što više kupcima, u kompaniji su odlučili da otvore još jednu prodavnicu u Inđiji. Kako su potrošači u Staroj Pazovi, Inđiji, Rumi, Sremskoj Mitrovici, u Novoj Pazovi već navikli na kupovinu onih proizvoda koji mogu kupiti Univer Exportu, a to je da budu sigurni u kvalitet onoga što mogu pazariti. Sljedeći naredni logičan korak jeste bilo otvaranje još jednog prodajnog objekta u Sremskom okrugu. Novi savremeni maloprodajni objekat u Inđiji, pored autobuske stanice, počeo je sa radom u četvrtak 3. augusta, a svečanu vrpcu je tom prilikom presekao izvršni direktor Univer Exporta Petar Mirković. Kolegama je poželeo uspeh u radu, izrazivši uverenje da ovaj objekat predstavlja unapređenje usluge i dostupnosti kvalitetne robe za kupce u Inđiji. Na 300 metara kvadratnih prodajnog prostora, koji će ponuditi ono najbolje što imamo kod nas. Sveže meso sa domaće farme Ade Bačke, sveže voće i povrće, proizvode privatne robne marke koje imaju dobar odnos cene i kvaliteta. Imam naviku da kupujem, jako mi se sviđa. Dovelo nas je tako što nam je lepo, da vidimo malo i da vidimo kako je. Svi su objekti odlični, ovaj će biti odličan, to smo uve pazarimo. Objekat je odličan, ne može biti bolji i tu mi u komšiluku. Mnogo znači. Na dan otvaranja prvih 100 kupaca su dočekali i poklon paketi, a radno vreme ove prodavnice će biti od 7 do 21, od ponedeljka do subote i nedeljom od 7 do 14 časova.